Temelj svih temelja i stub mudrosti je znati da postoji Bog. Iako on nije rekao Bog, on je na hebrejskom rekao Matsui Rishon. Matsui Rishon na hebrejskom znači primarna egzistencija. Primarna, znači onaj izvor koji je stvorio sve ovo. Znači temelj svih temelja i stub mudrosti je znati da postoji Bog. Matsui Rishon, primarna egzistencija. Znači ovaj čovjek očigledno ne zna da postoji Bog. Znači mi pravimo ovaj program zato što znamo da postoji tvorac, zato što znamo da je on napisao nama objavu koja se zove Biblija, koja je tačna u svakom slovu. Ja se bavim istraživanjem verodostojnosti Biblije, znači 26 godina, i mogu da kažem da je svako slovo Biblije popločano naučnim činjenicama. I mi znamo na osnovu tog udžbenika, koji se zove Biblija, iako mnogi kažu da Biblija nije udžbenik. Mnogi teolozi to kažu. Znači, mi znamo da će Bog da se umeša u tok ljudske istorije, da će napraviti red na zemlji. Mi ovaj program pravimo, ne da bismo ljude zabavljali, iako nekad malo se šalimo, nego pravimo ovaj program da bismo zajedno sa tvorcem, našim tvorcem, učestvovali u projektu stvaranja dobrih ljudi i spašavanja ljudi od propasti. I mnogim ljudima, kao što smo mogli da vidimo i u ovim komentarima i u brojnim e-mailovima koje dobijemo ja i Saša, mnogim ljudima se promenio život na bolje. I jedan čovek koji će da se okrene Bogu, moralo, istini, pravdi, jedan čovek koji će da se spasi više vredi nego ceo svemir, sve planete, galaksije i tako dalje. To je Bogu ovako da stvori sve te galaksije, ali da stvori i da spasi čoveka i da dobije čoveka, to je najteže. I zato ateisti kažu, ismejavaju se i kažu, da li postoji tako veliki kamen koji Bog može da stvori, a da ne može da ga podigne? I odgovor je da, postoji. Taj kamen je čovek. Ne može Bog da podigne čoveka iz blata ako čovek njemu ne kaže da. I Bog se bori da ljude izvuče iz blata, da ih spasi. I zahvaljujući ovom programu, mnogi ljudi su saznali informaciju, izvukli su se iz blata, iz kaljuge, nemorala, satanizma, destrukcije. I mi radimo ovaj program da bismo... Radimo taj program zato što smatramo da naš otac koji nas je stvorio očekuje i raduje se kad njegova deca sa njim rade i sarađuju. Tako da hvala našem nebeskom ocu koji nam je omogućio da možemo da... što nam je omogućio da naš život ima smisao. Kad ne bismo imali za koga da živimo i kad ne bi bila ove publike koja gleda ovaj program, mi ne bismo pravili ove emisije. Znači, mi ovaj program pravimo ne da bismo imali veliki broj pregleda da zarađujemo pare, nego da bismo radili jednu mnogo uzvišeniju misiju koja nas ispunjava, a to je da ljudima pomognemo da shvate da smo braća, da smo Božje stvorenja, da smo carski sinovi, carske kćeri. I ja sam vrlo radostan i srećan kada mogu da radim ovakve emisije, jer dobijam tu povratnu informaciju od mnogih ljudi koji mi se zahvaljuju zato što mi se život promenio, zato što mi se... Koju poruku imate za ovog gledalca? Pa čovjek jednostavno je, on je verovatno dobronameran, pretpostavljam. Čim gleda ove novu naše emisije, znači da ga interesuje. Samo čovjek očigledno ne zna da kako ovaj svet funkcioniše, da postoji tvorac, da postoji jedan plan koji je Bog rekao, da postoje biblijska proročanstva. Bog je rekao šta će da radi, Bog će uskoro da napravi red na zemlji, ima da leti perje, prijatelju. I onda mnogi koji su slušali ovaj program će u tom trenutku biti osposobljeni da lakše prođu kroz to teško vreme koje je pred nama. Jer uskoro će Bog da zatrese planetu Zemlju, kaže, zemlja će se tresti kao pijan čovek. To će da bude po ušima. Kaže, ljudi će umirati od straha zbog onoga što dolazi na Zemlju. Ljudi će vidjeti da se strašne stvari dešavaju. Kakve nikad nisu ni videli, ni čuli, ni zamislili. Kaže, ljudi će umirati od straha zbog onoga što dolazi na Zemlju. Jer će se iz sile nebeske pokrenuti. To će bude, kad Bog krene da prži, to će da, satanisti će da svi umiše rupe, ovi drekači, bukači, urlači. Ovi nezadovoljni. Ovi nezadovoljni što im je drugi kriv, što su oni nesrećni i prljavi.